Eto, veliki pozdrav za Foxeru, nova traka sa njegovog albuma, a meni je najveće zadovoljstvo da svijetu, meni došla Keva, ljudi. Samo ovamo. Zorice, si ti radila traku? Ja sam rodila ovo dete. To vam kažem, odvojili su me od nje kad sam bila mala, ali evo, putevi su nam se spojili, univerzum nas je vratio nazad, tako da bolje te našla. Bito je da znamo ko je tata. Ko ti je tata, molim? Ko ti je tata? Tako sam je sad ću da vam kažemo. Resaka, dobar dan, mama i gledalcima i svima, redom naočare za sunce neću da skinem, a i mogu, a i ne moram. Ne moram. Evo, solidarisat ćemo se. Pa ne, nego kritikuju kao ja naočari u studiju za sunce. Pa šta koga boli ovo? Ja ne razumem. A to što i ne znaju koliko bije ovo svetlo zapravo. Pa nemaju pojma, ovo bije ko Sveti Ilija, bre. Pa da. Ubi. Zorice, dobrodošao nama, drago nam je. Ti si bila među prvim gostima kada smo počeli, naravno nisi mogla odmah dođiš, ali si se uključivala stalno i veliko nam je zadovoljstvo i drago nam je da baš si ti, eto, i danas sa nama u ovoj posljednjoj, za nas. Ne do Bog posljednjoj, je ovo samo pauza. Nije zadnja, posljednja. Ali bit će još, nastavit će se, hvala ti što si došla. Ne znam, da znaš da ona peva, ubija isto. Čula sam. Ja bih jako volao da vas čujem u duetu. Ne znam, odakle pre da krenem, pošto tebe znam fenomenal, odlično, ovo dvoje ludaka. Ovo nije normalno, ovo je tamo. Ne, nije. Ovo je za mene ono otkriće, ja sam gledala kad je bila u nekoj drugoj emisiji na vrijeme, sad sam je rekla. Ali ovo je fantastična promjena. Šta reći, mislim, dobri ste ljudi, gledani ste, ja volim da se javim. Možda to nekom smeta, možda sam dosadna, ali volim ovo. Nikad nisi dosadna. Komentarisali smo prethodni reality, što je normalno. Zbog njega živimo, postojimo i ceo svijet. I ajde odmah da te pitamo, kako si zadovoljna superfinalu? Nikako. Čekaj. Svarno, šta tu reći? Šta tu reći više posle svih ovih 10 mjeseci? Vidi da ti kažem. Ja sam učestvovala, meni je sve jasno, sve znam. Ali ne možemo narod demantovati, to je njihova volja i narod je sila. Pa vatra, pa voda, to su te tri sile proti koje ne možeš, jel? Pa naravno, da. Koje god je u pitanju. Znači, oni su odlučili tako i svaka čast, šta imamo sad mi tu da polemišemo? Sad, što s nama ne sviđa, ko nas šiša, razumeš? Šta misliš, eto, ne moraš da komentarišiš, eto, prva 3-4 mjeseca, koliko hoćeš? Ma hoću, što neću. A ko je trebao bolje da se plasira? Pa po meni Miki, po meni Car. Ako su negativa Dalila, on... Stvarno jesu, mislim, ja nemam ništa ni protiv jedno, ni protiv drugog. Čujem tamo njen mečala nešto prozivo, bez veze, nemam pojma. Kako god hoće, to je sitnica, odnosno ono što sam ja se preživjela od tih fanatika i ostalih. Treba valjda da budu svesni šta im rade njihovi obožavaoci sa kojima se poistovećuje publika, ta koja navija monstruozno ili fanatizam se to zove. Tako isto i rodbina, prijatelji, pa valjda vidiš šta ti radi neko tvoj. Šta sad, naravno da ću komentarišem svoje mišljenje, a ništa nisam izmislila, razumeš? Odnosno da iznosim, ću komentarišem svoje mišljenje. Ali što se tiče mene, na primjer, treba bi da se kotira, ako su oboje negativci, a jesu, i Car i Dalila, onda bi makar treće mjesto trebao dečko da osvoji. Razumeš? Pa da budu tu negde. Da budu tu negde, jer realno njih troje su iznali taj reality sa svojim akcijama i svemu što su radili. I reakcijama, da bome. Onda, na primjer, Karić isto, Miki. Meni žao za Mikija. Mislim, on stvarno najbolji je bio ove sezone. Onda, ako ćemo da gledamo finoću nekog dobrog deteta i uzor omladini, ne znam, gde god da se nađe, pa i u realitiju koji je psihološki eksperiment, stalno govorim, nije nikakva lakrdija ljudi. Ja ne znam šta je svojim narodom, a svi gledaju. Onda bi to Anđela treba da bude, onako fina deva. Pa dobro, ona je bila treće mjesto. Pa, jel? Da, treće. Ajde, to vidiš, ja sam zaspala, nisam ispratila, nije me ni zanimalo. Da, ja naravno zasluženo, tu nema priče. Dalila drugo mjesto. Pa ja o tome pričam, ako je Dalila drugo, treba je sad da bude treće. Kapiraš? Pa dobro, da. Ali dobro, narod je tako odlučio. Znači, dobro, bilo je dosta kandidata i ono među prvih 10 što je ostalo, to je fantastično, to je stvarno tako. Koji su bili najaktivniji i tako dalje i tako dalje. I o kojima se pričalo. Rešićka mi je smešna, kad izbiljavi ona oči, brate, kad krene da... Da li si očekivao da će ta ljubav da opstane možda? Daj, Mico, šta je tebi? Pa ja sam se smejala, ja ne znam kako mogu tako da filiraju i da glume. Ona je popustila pred kraj, valjda, nije mogla više, dosta se držala.
odigrala dobru ulogu sa Đedovićem i to je to. Šta sad? A šta je Anđelo radio? Ništa. On je taj koji je prekinuo taj odnos napolje, oni se nisu vidjeli ni jedan posljedan. On ga nije ni započeo, ljudi, šta vam je. Pa to, a što? Nismo navikli na, kao da vidimo tu. Ma, to je žvaka za ludaka, bre, šta ti je, bre. On započinje sve, pa ništa. Da li je odustao zbog toga što nisu podržavali njegovi, pa neće da komentariše ili... Kako da on zna napolju, da li njega neko podržava sa Sandrom? Sandra je fina devojka u smislu ponašanja, nikakve stvari, brezobrazne nije radila. A one druge, mislim, ok, to je njena taktika, njena igra, sve ja to znam i to je dobro za reality, ali prosto, mislim, smešno kao ona lista. Pa onda Matora se umeša nešto, posveđaće se oko Sanje, on sve nešto krene, a ništa. Pa brate, jel voliš ovo ili ono, šta ti voliš u stvari? E to su sad dosta polem... Pa ne, znam, nemam pojma. Mislim, ni da on ne zna ako ćemo tako. Pa normalno. Da se pogubio, realno. On se baš pogubio posle onoga sa Dalilom što je bilo, kao da je gledao na koju će slamku da se navata više manje. I ono što je aktualno, još ovu temu, pa ćemo pričati neke vedrije, zanima verovatno gledalce tvoj komentar. Ovo je vedro, nema, pa da ovako sunce. Prevara koja to trese čitav Balkan, Maja Marinković i muž Aleksandre Subotić, kako komentarišeš to? Ja sam bila u Vrnjačkoj banji, da se pohvali, dobila sam nešto za životno delo, hvala im, bilo 20.000 ljudi, bilo je fenomenalno. Ali tu mi je jedno od dražih nagrada, dobila sam ja još mnogo njih. Zaslužno. Tako, hvala. I onda su me intervjuisali tamo, nešto su me pitali o svemu i svačemu i ja tako u svom fazonu uvek pričam ko žene iz naroda, ja ne filozofiram. Pitali su me na tu temu, ali su pitali šta bi ja uradila da se meni tako nešto desilo. Onda ja onako u sebanci kažem, pa šta bi desilo bi se, verovato bi bila negde gore na Marsu, misleći, ili na tavanu, ta neka moja, znači... Drugarica, prijateljica. To je bilo poređenje, papiraš. Ili da sam ja u pitanju, da tako, umjesto Subotičke, da je meni neko tako nešto uradio. Odmah je krenuo, odmah tako i zove neke ove, one, mene zovu, šta radiš, nema, ja kažem, vidi, ja se, brate, samo Boga bojim, ja nisam uvredila ženu uopšte, devojku, šta je, nemam pojma. Nisam rekla pogrednu reč, ništa, a mogla bi da razrezem jezičinu, onoliko, brate, gorelo bi, prštalo bi, nego ne mogu, pa na mene ne zanima. Ja da sam bila, kad sam bila s njom u realitiju, prva je počela svađu, uvrede, izmišljotine, bla, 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 to smo ispeglali, Taki se izvini umjesto nje, bili smo super, ono, kad se vidimo, vidimo, kad se ne vidimo ništa, ja ne idem da se slikam po tim skupovima i sa Kurtom i sa Murtom i sa bitnim ljudima, jednostavno, svi me zovu, ali ne idem, idem na planinu, sadim plastenike, idem u Italiju, treba da sredim stan ili ja tamo sebi kupio i dekintirao me, tako da... Tako da nekako, ne, nemam pojma, znaš, ono, gluposti. I zvala sam, pisala sam Takiju, rekao sam, vidi, brate, ako ti nešto nije jasno, pogledaš 5-6 puta ovaj snimak i u drugi put mene okreni. Svi si, kao šta sam rekla? Pa šta, sve to pismo, ne razumem. Da, na osnovu nečega što oni preprave, mislim, znamo sad kako umeju ljudi da preprave nešto neko izgovori, pa to zvuči 10 puta loše kad se tamo prepriča 15. put, dođe do uveta, ono, ko zna šta je korekt. Oni ljubavi, oni gledaju svog neku Google, ja devojko nisam rekla ni da je ovo, ni da je ono, ništa. Samo sam rekla da sam ja, da je meni, jer postavljeno pitanje uradila bi, tako nešto nisam spomenula, da ona mora ili da ona, ne znam, visi na... Idemo na reklame, moramo da sad smo na vreme stigli da odemo na reklame pa se vraćamo. O Bože, ali dobro nečega se živi. Šta god, samo je, uvek je tu Bora. Boro, vratili smo se u studio, imali smo poziv umeđu vremenu. Borislave, evo ovako ćemo, čekaj da ga okrenemo. Daj, dođi, dođi, dečko. A ne moram. O, pa ti si tu, pa ovo je nevrovatno. Evo, Borivo je tu, Borivo je! Alo! Ne vidim vas, vrato, pali ti kameru slobodno. Pa Boro, bre, mora da bude, čekaj, ajde, bre. Daj. Tablet, nema smisla, Boro. Stavi ga na zvučnik, Mico. Šta radiš to? Gde si, Bokice? Maltaš se, a? Gde si, Doko? Si posao Malteze, pitaj ga. Gde se nalazim prvo, vidiš, ovo je jedan lokal, sad će nasići doručak ovde, tu sam sa drugarima, evo ga i Resa, Rele, Mašće, volim te. Pozdrav i drugare, čao Reso. Razume. Pozdrav i drugare, ma ti si posao Maltezer, sve te jeblo. Slušaj, Doko, ovde samo da kažem gde se nalazim,
Ovo je, znači mora mi nešto pametno da im kažem. Ovde inače... Dobro, ti si inače pametan, dobro je. Evo vidiš, ovde ljudi se uglavnom pomalo kupaju, ovo je obična plaža, iš ovde imaš i džakuzi gde možeš nogice... Džakuzi na guzi. Evo ja ću malo i da sednem. Zoko, samo približi bubicu, ovaj, to da se čuje Bora. A da on i ja pričamo. To, ne, ti ide. Ti lepo, nego samo zbog, da se on, to, da se on čuje, to. A dobro je. Ide u reklame još, znaš. A jesmo u programu? Nismo još, čekaj, reklame su. Kad se vraćaš? Pa za 7 dana. Pa dobro je, je li gužva, ima li naših ljudi tamo? Mnogo, pa sad ću sve da objasnim. Ovo je, sad smo došli na doručak pa idemo na te plaže, ludilo je ovde, znaš? Dobro, evo ne znam... Vidio! Ima li neki pički? Ima svega, bre, nego daj da... Uglavnom sve stranci. Pa dobro, strankinje, ma šalim se, volim te i ljubim, pozdravi društvo, evo ne znam ko će da priča s tobom u programu, sad ću da... Ajde, daj Milica, daj Milica. Evo, ajde. Odmah ide Milica, nema tu. Ali nemoš ti da živiš bez mene. Recite nam, kolega, gde se nalazite, kako je more, da li ima riba, da li ima ajkula unutra, ako Bog da, i da li ćeš se kupati sa njima? Smo u programu da... Da, u programu smo, sad zvučiš kao ljudi... Slušaj, samo da kažem, evo da vidiš ovako, da pokažem, vidite, ovde ljudi dolaze uglavnom. Dobro. Stvarno stiže i doručak. Dobro, to nas ne zanima. More. Samo zanima. More, kako je more i koje životinje? Evo, idem da ti pokažem kako je more, inače mora da ti kažem da, evo da malo nešto i objasnim ovde. Malta je, ja to nisam znao da se nalazi na ploči afričkog kontinenta, ali po geografiji ona pripada Evropi. Inače, severno odavde nalazi se Tunis, a istočno se nalazi Libija. I tako da, a naravno, samo pravo ovde kada bi pogledala, tu se nalazi Sicilija, odo preko puta, ovo je Sredozemno more. Inače, ovo ti je nešto između Afrike i Evrope, jako je blizu, znaš. Dobro, znači ova ajkula može doći iz Afrike? Pa može, zato i to kažem, evo viš ovde ljudi se kupaju, uživaju, more je, da kažemo, jako toplo, kasnije ću idem da se kupam, evo mogu malo i nogice da brčnem. Da, to nas zanima, brčni nogice da vidimo. Pa evo malo, ja mi ga vidiš. Super, idi tamo na te talase. Meni se sviđa ovde, samo da vam kažem, ako se nešto zanima, da vam kažem, ovde ima jedan grad. I kakve su cene, je li skupo tu? Pa jeste, nije ni jeftino, ali mogu da ti kažem da je mnogo i da je prelepo. Imao sam predrasude o Malti, evo vidiš ovamo, ovamo je Pantlevil, tačno, pravo, Ludnica, Mala Ibica zovu taj grad. Žurke su po celu noć, ja sinoć nisam mogao da idem, uspavao sam se, ranije sam zaspao, jer sam preko dana, mogu ti kažem, dosta i popio i družio sam se tu sa relativnim ljudima koje sam upoznao. Dobro, ali zato smo mi izašli za tebe. Super, znam da ste se lepo proveli, eto, čestitam rođendan Ani Radulović. Evo, dok ovde mi sada budemo doručkovali, samo ću da vam kažem, eto, ko nije znao da je glavni grad Valeta, a najveći grad, inače, ovde ti je Saint Pauli, to je u stvari Sveti Pavle, on se inače tu nasukao i to je jedan od najvećih gradova koji ću ja da obiđem, a naravno i Popaj Vilič, gde se snimao Popaj i Troja. Troja ti je snimana u Endini, to ću obavezno da odem da obiđem i da snimim. I neke, eto, malo zanimljivosti, neke bitne stvari da vam pokažem i da vam objasnim. Ne znam kako ima da vam poželim svima sreću i kraj. Ja i Sofi, ljubim te, Sofi. Za kraj sezone, eto, bilo nam je... Eto, ja sam želim vam danas da se uključim odavde. Ja sam otišao dana ranije, jebi ga, let nije mogao da bude kasnije. Završujemo sezonu, ponosan sam na vas, pozdravi Savina, pozdravi Anđelu, pozdravi Zoricu. Pozdrav Boro. Ćao Borivoje. Mici, evo, tebe ljubim puno. Nemoj, živ ti ja. Ajde. Sanja sam ti da ti našla dečka, sinoć, svaka ti čast. Daj Bože da ti se snovi ostvaruju. Iz mojeg usta Božje uši. Tako da znate, eto, Savina mi daj na sekundu. Mici, daj da se pozdravim sa Borom. Evo imamo i catering, vidi ovo. Ludilo. Da, pozdrav za Filipovu podršku. Reci, Boro, tu sam. Evo, da li te zanimaš nešto da... E, sve si jako lepo ispričao, mogu ti reći svaka ti čast. Baš je bilo lepo slušati i gledati te, ali smo se prekinuli.
ja prekinuo. Da, ali taman kad je trebalo, Borivo je peticija da se potegne da Borivo ima svoju putujuću emisiju pod hitno. Jest. Jer izgleda da bi mu ovo stajalo najče. Kako ne, svidjela? Čovjek enciklopedije. Da, i meni je oduševljenje što se Borivo je tiče kako radi ovaj posao. I ovo sve što smo videli, stvarno interesantno. Jest, zaista. Ja, juče sam gledala tvoj klip, ti sediš, ti, Lepa Lukić i Didi peva pesmu. Didi, official. DDJ. Pevala je onu, kako se zove? Ne znam šta je pevala, ali pevala je. Da. I Lepa Lukić govori kao, pa dobro, ne zvuči loše, ti kažeš, daj da ti objasnim ja. Kako je Lepa Lukić da objasnim, Lepa je pevačina, mislim, nema tu. Ne Lepo, nego Didi. Ne, Didi. A njemu, da, pa Depo, pa dobro, to je potpuno drugi fazan. Da, da, tad je tek počinjao, sad odlično peva. Ma, odličan je, bre, mislim, to smo s malo više zezali, pusti, ne. Svi su dobri. Jel radiš sad, nastupaš, kako, jel te zovu ljudi? Pa zovu za džabe, normalno, kao i uvek, ovaj... To kao ja ovde nešto. Znači, kolega, kako je kolega? Pa evo, kako ide, kao guramo. Da, ali ovaj... Radim, ali ne mnogo, neću po ovim vrućinama, imamo nekih drugih obaveza, rekoh, svašta nešto da rešimo u toku leta. Vrućine jesu, ali dobro, podnosimo. Spremamo se za zimu, kao što najaviše da će biti nešto, šta će biti, ne znam, sve magla. Narod zbunjen, sluđen. Vidjet ćemo, pretrpet ćemo sve šta god da bude. Mi smo sve preživjeli. Ma i ovo ćemo vremicka, ajde, pusti. Neće grom u koprivu. Ne, čuva nas Bog. Dobro, dobar smo mi narod. Dobri smo, spadamo ne bolje. Šta smo sve preživjeli u 90-ih. Ma i sve će da bude dobro. Nego ja da čekam tu šesticu da gledam. Jel, možemo možda da te očekujemo u Zadrzi šest? No, ne znam, ako me pozove produkcija, naravno da ja volim reality. Oni najbolje znaju da li im trebam ili ne trebam. Istina. Pa ja mislim da reality bez tako nekih kultnih ličnosti tebe niće... Znam, vidi, mi stari, tamo koji smo bili ranije, normalno da bi doprineli, svakako. Mislim, neka ta stara ekipa. I ovi novi nisu bili loši, pravo da ti kažem. Znaš, ja kad gledam, uvek kažem, bit će bolja druga zadruga od prve gledanija, pa ne znam, bit će treća od druge bolja, pa ne znam. U stvari, svaka razvali na svoj način, ali ova je, brate, gorela. Eksplodirala je baš. Ovo je rekla Milan Miloša iz Gore Balka. Prvo do posljednjih dana držala ovaj gledanost. Čak i ono, posljednja žurka, videla si Boru. Napravi show. Ma dobro, pa Boki uvek napravi show, a druga stvar... Ali ko bi to rekao, razumiješ da će to da se desi zanimljivo, ja? To takva energija bila, to tako se desilo, prosto. Znaš, dosta su mi tu slični u smislu, povuče nas situacija, energija, ljudi... Atmosfera. Atmosfera, normalno, znaš, tako da je to meni potpuno oko njega normalno. Tu smo, kao i onoj gde smo bili zajedno, pravili smo i ove i one pizdarije, i dobre, i loše, i svađe, i sve, ali sve to prođe. A imaš ljudi koji su zlopamtilo, pa i dan danas nešto kao, ali... Da, sećaju se ko je šta. Ma, da, bre, ali ovi su zakucali. Znaš, dosta je bilo interesantnih i novih likova. I bilo je dosta priča. Znaš, a onda gledam sinoć Gruju koji... Ovo je isto dobro, narod pita. Znači, sada pokazuju svoja lica. Jest. Otkrivaju nešto, ljudi koji su ih gledali... I ne može tu ništa se sakrije, može glumiš ti ne znam šta, ali ne možeš. Istino. Svi su se suočili zapravo sa tim i kako je narod gledao na njih sada. Tako je. I međusobno se sad suočavaju iskreno s mišljenjem jedni o drugima, a nijedno nije blistavo sad. Tako je, jer narod što je video, to je istina. Oni misle da to mogu da prikriju. Eto ti isto, mi smo sad narod koji je ispred. Narod pita, pa se javljaju. E, tako smo mi učesnici protiv tih koji nešto rade, kako nas nazivaju komentatori. A u stvari, to je normalno da komentariše situacije. Pa evo, i mi sad ovdje pričamo neke teme, jel? Absolutno. Na kaficu srdoko, molim vas. Eto, ja mislim da je... Uvijek, tako je. Da je jedini par koji opstao posle ove sezone, Alex i Dejan, koji su još uvijek zajedno. Pa znaš šta, da ti kažem, to mi je nekako malo čudno. Poluhladno, nekako su mi kao dve lutke, znaš, ne vidi se to neka strast, ali i jedno i drugo su takvi tipovi, pogotovo Aleksandra, nekako mi ona mi je uvek tako neki hladan tip, znaš, nema on, ali ovaj, pa mislim, koliko traje, trajaće, nebitno, Dejan čovjek treba da osmisli život, da dođe k sebi, da nešto krene da radi, da dođe k sebi i predstavlju i svima,
Tako da krene nešto, da stane dečko na noge, bre, no nije znao dosta ni ko je, ni šta je, ni gdje je, sad valjda zna. A lepo je se prijateljske strane nekako što se ona smirila nekako uz njega, a što se on možda malo podigao. Pa više je kao i po meni prijateljski nego što je nekakva strast i velika ljubav. Nekako ko su držali na površinu jedno drugo. Prava, ajde, prava, tako, prava definicija. Eto. Prava definicija, bravo. Ovaj, s tim što, okej, okay, ako tu ne bude neke ljubomore, ti moraš ovo, ti gdje si ti, ovdje sam ja, dođi ovo neko. Jer koliko sam ja primijetila, Dejan ko kuće slance, mislim, on je bio dečko ko u zatvoru nekom uopšte životnom. I sad, normalno, željan je svega i porodice, i lepo je što je svojoj kući otišao, lepo je što je i Delila otišla svojoj kući, bez obzira što sam ja komentarisala i naravno da je radila loše, priznaje i sama, ceo svet je video, ali svako svome, neka ode, to je najbolje. Ona se zapravo i najviše začudila koliki je hejt na nju zapravo bio, koliko su ljudi, ali i meni je to čudno. Što kao nije ukapirala odmah, šta se čeka, mislim, mi smo takav narod, što bi se reklo, ajde, volimo da pričamo i to. Ja mislim, zato što, na primjer, bilo je tu dosta brakova koji su se raspali u zadruzi i nije svako dobio isti hejt. Pa vidi, izvijeni, mislim, ona je bila najgora u smislu funkcionisanja, jesu se raspadali brakovi, to stoji. Misliš po ponašanju? Pa dobro, sjetimo se Kije i Slove i Lune. Okej, okay, ali nije bilo baš toliko ekstremno, brate. Nije, no se brat pokrio ušima posle i to baš jako. Što si rekla malo prije, ja bi to ovako definisala, nije njena akcija koliko je njena reakcija posle. Pa dobro. I njeno ponašanje u odnosu na sve to kasnije. Znaš šta, u onom okruženju gde, evo na primjer, zapinjali smo Lunu, osuđivali devojku šta je radila. Jesu, hvala, što svi. Što i stvarno nije za podržati, mislim, zajedno, mislim, nije. To ne. Ko može to da podrži? Ima ljudi, zato je i pobedila, okej, okay, ne možemo svi da mislimo isto. I svaka čast i tima što misle dobro i navijaju i što su za nju, koji nisu, imaju pravo ljudi. Kao i mi učesnici unutra. Jer moramo pričati takve scene koje oni rade. Međutim, ova je namazana, Dalila namazana, i tekako namazana, a namazan i inteligentan, pa i nije baš. Ali imala je s kim da manipuliše. Da. Nije mogla sa Mićom, Mića je bio po meni miran. Miša prvi put podržava prevaru, meni to nije jasno. Ja sam ga pitala, brate, šta radiš ti? Ono, kad je izašao pa smo se vidjeli kod Amidžija, znaš, čestitala sam mu na izdržljivosti, kao i uvek, svaka čast i sve, ali malo mi je bilo nelogično, znaš, jer stetimo se Đedović, ja, Mića, ko još, pa mi smo, bre, oči vadili sa ljudima koji su radili takve stvari. A ovdje mi se nekako lagano prošlo, kao, nije to ništa, kao. Pa su se ljudi možda već i navikli, ili su već nije oko... Nije se navikli, nego nemaju, da li nemaju hrabrosti, znaš, ona ima baš jezik. Ona zna i odgovoriti i uvrediti, jer mi smo se u trojici ono niko svađali kad su zbrisali oboje zbog Karića i tako dalje. Znači, svađali smo se, oni su u tandemu dobri igrači. Ona je dobar reality igrač. Da se zaljubila, jeste, možda nisu tako planirali. Ja sam uvijek tvrdila da će se pomiriti. Ja i dalje tvrdim da će jednog dana to da se desi. Jer ona je uporna. Ona, ako je njoj stalo do Dejana... Onda će biti. Tako je. A Dejanu sad nije, naravno, ovaj, i ne mislim da bi on, čovjek je ranjen, povređen, sve smo vidjeli, ali ako ona bude htjela, eto njih opet zajedno. Jer narod sve brzo zaboravi. Eto si upravo. Sve da. Brzo zaboravi. Lako okay. Se zaboravlja, ali mi nikad, ova četvorka nikad neće biti zaboravljena, prvi put live uživo, ja moram da kažem najiskrenije, da sam, mislim, prvi put live uživo sa zvukom. E, ja isto! Da. Kako ste slatki, interesantni, Micka. Oni su slatki. Jao, daj mi Sofi to, ne vidi. Nisi je vidjela tvoje drugarice. Sofi, što ne zoveš, bre? Ovaj, ne, da tebi Filipu se smejem, abnormalno, znaš, a ovo moje dete to, ima tu progovora. E, znaš neku pesmu od Zorice? Pa znam, ali sad, nemoj tako me forsiraš sad, Mici, pa molim da, te. Pa da, ja bi baš hlap, šta ti? Imam tremu, brate, pa ajde u nekom momentu, znaš kao, nije mi lako Kevu, ili su me s Kevom posle pa ovog pogleda. Pa nemoj se pomoći će ti Zoka, slobodno se opusti. Ljubavi, da ti kažem,
jedno ćemo večer mi negde da se smestimo, da se napevamo. To tek čekam, da? Mile volje, vidjeti što da ti kažem. Zvaćemo i Micku i Mokšu Šovića. Ajde da razmislimo zapravo o pesmi, moramo opet ići na reklamu. Kako ste ludi ti, Filip? Što radi se reklama, možemo da kapne neki dinar od ovih reklama. Ajde da još neki procent. Pustite nas da pušimo. I nakon Gokua, vraćamo se u studiju Anđela. Nakon blokova i Gokua, evo nas nazad. I armature. Eto. Čupaš iz temena sreće. Ne, ovo je bukvalno bila čašica razgovora sa Zokom, jedna lagana, eto smo, sumirali smo utiske, eto ide narod pita, da, svi čekaju tu šesticu. Biće sigurno nešto nevjerovatno i neponovljivo opet se dešava. Možda ja bi voljela da te vidim malo tamo. Onda bi čak i više pratila, zato što ja mislim da u realitiju... Jer ti si ovdje bog i batina. Ona stvarno jest. Još od farme, kako je tu tek bilo. Mada dobro, to je drugačiji projekat bio i sve, ali zaista, otkad postojim, znam za svoju kevu i zaista mi je uvijek prijatno da je slušam i da gledam. Tako da hvala ti što si s nama malo rezimirala ovo, da temperature su velike, da bit će nastupa, bit će svega. Možda od jeseni nas čeka nešto lijepo, možda i ne bude toliko crno kao što najavljuje. Šta bude, bit će niko ne zna, vidjet ćemo šta. Ma nije, ne preživit ćemo. A mi smo kupove švabe. Tu smo, držat ćemo se. Meni ja se sreća što sam sa vama i što sam moje dete upoznala, a i ovog genijalca, moju Micku vidjela i Sofiju i sve ove ljude. Na odmore ćete verovatno ići, jel' tako? Nego što? Pa neki idemo smo na bili, Tour neki de trans. Čeka Montenegro. Tako smo ga nazvali. E pa moj, tu bi ovom Zoka bila... Šta? Ako postoji mogućnost da se sretnemo... Filip? Fiće i ja idemo Pink Pantherom. Pa kako da me ne zove, brate? Pa to ne, ovo je priprema već, sad to razrađujemo. Zovite, dolazim, a meni ovaj ludak nedostaje. Mislim, jutros. Da, absolutno. Znači, smišalje video snimak jutros u 6 sati, znači uvek me zasmeje. Tako da, dobro ste deca, dobro radite svoj posao. Čestitam i na gledanosti. Mislim da ste jako veliki uspeh Milice doživjeli. Jes. I Bora, i ti, i Pešička, i čestitam Pešički rođene čerke. E, pravo. Pozdrav za Jelenu. Da im je živa i zdrava. I za Vjesnu pozdrav, da. I da dočekaju da je udaju. I da su svi živi i zdravi. Drago mi je što ste me pozvali. Eto pa, kad krenete ponovo, tu sam. Tu si, uvijek ćeš tu biti, ali naravno ništa ovo ne bi postojalo da ne postoje veliki šef i velika šefica koji su eto nama svima ukazali poverenje. Mi moramo, eto i povodom ove posljednje emisije, i njima da se zahvalimo u ime eto cele ekipe. Treba da im se svi zahvalimo što postoje, da ste stalno govorila. Predobri ljudi, uspešni svaka čast, ali svima su pružili šansu, čak i meni posle toliko godina karijere. Svaka čast i uvek, ja uvek pričam, ali to je istina. To je istina. Mislim da nije bilo, njih ne bi bilo mnogih od nas, jer ja nikad neću zaboraviti, narodna muzika nema nigde se emituje, emituje samo Pink. Uvek su podržavali prave stvari i ne može im niko ništa. Jači su od sudbine. A mogu da im pljunu pod prozor. Oni koji ne mogu da pljunu pod prozor, ljudi. I tek će.